Ćao svima! Da li se i vama desilo da vam ovako zagori pegla? Ako je to slučaj, nemojte je nikako baciti. Znam, mnoge domaćice ostave sa strane pa kupe novu. Ja ću vam danas pokazati dva super trika kako sigurno možete vrlo lako da očistite peglu koja će biti kao nova i moći će da se upotrebljava. Prvi trik ćemo da koristimo paracetamol, tablete za temperaturu ili možete i aspirin da koristite. Ne znam za ostale lekove, ako neko probao, neka mi napiše u komentaru, bit će mi drago da znam. Ono što je potrebno da uradite jeste da uključite peglu da se greje. Pojačajte temperaturu na najjaču, a ukoliko pegla ima i mogućnost pare, to isključite. Sačekajte da se pegla skroz zagreje. Ili ukoliko ste u mogućnosti da to uradite negde napolju, to bi bilo najidealnije. Ukoliko radite to u kući, otvorite prozor i po mogućnosti stavite masku ili neku maramu, jer to izuzetno smrdi i mnogo se kašlje od toga. Uzmite ovako uz pomoć pincete, pa jednostavno istrljajte dok je pegla vruća. Pazite samo da se ne opečete. Možete i ovako prstima, ali morate da pazite da se ne opečete. Mada kada prstima ovo radim, onda mogu jače ovako da pritisnem i to lakše i brže silazi. Evo vidite i sami kako to ide. Samo kao što nekog ovo poprilično smrdi, pa nije baš prijatno. Uzet ću još jednu tableticu. Treba malo strpljenja, ali generalno jako brzo ide. Kao što vidite, uzmite jednostavno papirni ubrus ili neku krpu staru i prebrišite. Evo vidite. Drugi način da očistite peglu jeste upotreba tablete za mašinsko pranje suđa. Ukoliko ona na sebi ima ovaj najlon, to možete jednostavno da uradite ovako nožem. Kako se ovaj najlon ne bi zalepio slučajno za peglu. To je dalje uključeno na maksimum, ovaj deo sam skinula uz pomoć paracetamola. Znači, nastavljam samo da čistim uz pomoć tablete za sudove. Isto će se osetiti malo, ali neće toliko da smrdi i nije toliko neprijatan miris kao kada perete, odnosno kao kada je čistite uz pomoć tablete, odnosno paracetamola. Evo ga, samo se lepo istrlja. Baš ide jednostavno i brzo i lako, zato što je ova tableta velika. Evo ga, pogledajte. Za čas posla poslednji način za čišćenje koji ću vam pokazati ni sama nisam nikada isprobala, ali sam po neki dan pročitala u novinama da može i tako i sada ću isprobati ovde, evo da kažem, direktno sa vama. Kažu da je dovoljno da se voštanom svećom istrlja ovaj deo. Pegla je potrebno da bude topla, znači ne da bude preterano vruća, pa ću ja sada da sačekam prvo koji minut da se ona malo prohladi. Biće vam potrebna takođe i krpa koju ste pokvasili potpuno i dobro je odcedili. Stavit ćemo krpu ovako dole, a zatim peglu koja je topla istrljati voskom, odnosno ovom voštanom svećom. Sada sam uključila peglu, peglaću ovu mokru krpu, opa da ne se skida. Sad vidjet ćemo da li će sve da se skine. Tako da, pošto se pegla nije očistila, po meni ovo sa svećom ne funkcioniše. Isprobala sam, evo, direktno snimajući, tako da se ipak držim ja ove tablete koje sam jednom slučajno probala i ispostavila se da savršeno radi i paracetamol. Sada ću ostatak pegle da očistim ovom tableticom. Ove rupice koje su se napunile ću jednostavno samo štapićem za uši da očistim i to je to. Tako da, eto, ja se nadam da će vam se dopasti ovaj video. Ako je tako, ostavite like i nemojte da zaboravite da pogledate i ovaj video, možda vam se dopada. Puno vas pozdravljam i vidimo se neki drugi put. Ćao!